bak gerekiyor, gerekiyor. Güzel, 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 gerekiyor, gerekiyor. Güzel, güzel, güzel. Hey, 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 hey. Gerekiyor, gerekiyor, gerekiyor. Hey, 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 hey. Güzel, güzel, güzel. Югани хакудин, тугани ининдин, гирикио, гирикио, гуджай, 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 гирикио, гирикио, гуджай, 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 эй, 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 гирики, гирики, гирикио, эй, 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 гуджай, гуджай, гуджай. Şipiça ikoncin, kungakan inengin, girikiyo, girikiyo, gucay, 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 girikiyo, girikiyo, gucay, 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 hey, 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 giriki, giriki, girikiyo, hey, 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 gucay, gucay, gucay. Hindu dunna i kavun, Hindu dunna urunmun, girikiyo, girikiyo. Na reci Gorbijači, na severu Sibira, provodimo najlepši deo putovanja. Uživamo u prirodi, sami smo u divljini. Reka je prebogata ribom. Tu je sve ono što je jednom ribolovcu potrebno da ostvari svoj ribolovački san. U prvo vreme smo lovili isključivo na veštačke mušice, a onda je Srđan probao na varalicu. Odabrao je veću i odabrao je mesto gde se manja reka uliva u veću. Od tog trenutka menja se naš ribolovački plan. Otkrivamo da u reci Gorbijači ima sibirske mladice, tajmena tačnije. Otkrivamo da je borbeniji od naših, drinskih. A ne treba da napominjem da smo očekivali kapitalce. Po našim informacijama, sibirske reke kriju primerke i do 70 kilograma. Kompletna ekipa prelazi na ribolov varalicama. A i poneli smo arsenal od par stotina. Ovaj tim ribolovaca ne prepušta ništa slučaju. Volođa i Aljoša ovakve varalice vide prvi put u životu. Reku smo zaposeli u dužini od nekoliko kilometara. Pretražili smo svaki vir, svaki brzak, preliv. Praktično zabacili u svaki kvadratni metar vode. Vi morate shvatiti da je u ekipi nastala euforija. Naš cilj ekspedicije je zapravo tajmen. Zbog njega smo i došli u Sibir. I tako, zabacivajući najrazličitije varalice, doživjeli smo neverovatne stvari. To jeste ribolovački žargon, ali tako je zaista i bilo. Mi ribu nismo mogli da skidamo sa udica. To niko još od nas nije doživeo. I sada vredi ovo odgledati, jer ovo su verni snimci. Ovako nešto snimatelj može zabeležiti kamerom samo jednom u životu. Iza kamere je zagriženi ribolovac i snimatelj ekspedicije Jovan Simonović.
Hvatali smo i puštali grgeče i lipljane, zadovoljili sve svoje želje. Bilo je stvarno lako, ali do kraja sportski. Ostalo je međutim malo vremena, a kapitalnog tajmena još nismo pronašli. Ne sumnjamo da ga ima, ali odakle krenuti? Da je bar neko istraživao teren pre nas, bilo bi nam mnogo lakše. Zato smo i postavili pitanje, zar je moguće da nije bilo Rusa sportskih ribolovaca na ovoj vodi? Jeste, bilo je. I sada će sve to lepo objasniti gospodin Boris Borisović. Boris također ima svoju alatku i on se bavi pomalo sportskim ribolovom. To je po nuždi. Po nuždi, jel, kako kaže, i sam je napravio. Da. To je jedno drvo koji nema neku posebnu savitljivost, pa mi smo navikli da to vidimo da bude to recimo leskov prut, ali ovo nije ni leskov prut, ovo je nešto tek toliko da drži ovaj čekrk. Ovo još nisam video, a verujem i mnogi od nas, ali to je... To je вот толстое такое. Вот. Da, Тут da, вот с гарантией. Да. Не убежит. da, ovo je garantovano debelo toliko da tajmen ne može da pobegne, ili bilo koja druga riba. Da. U mojoj proceni 1 mm. I ovaj čekrk koji, kažem, jedinstven, ali služi. I šta još ima? Ovo je interesantno. Pazite varalicu. Moment, Boris. Što to je? Это каучук. Kaučuk, резина. guma. Да, гума. A što, резина. što to? To je Это miš. было. Это мышь. Это с амортизатора с машины. Aha. Dobro, to je on koristio iz neke druge mašine gumu, ali to treba da predstavlja miša. Да, Miš. мышь. Jer tajmen ovde u ovoj vodi hoće da se zaleti na miša, ali ne samo tajmen i ova druga vrsta riba. Šta ovde? Tak to i ti baciš tam, u reka. Да. И она Как тут? плавает. он Она не плива. тонет. A, ona ne tone. Она не тонет. У вас-то ваши все тонут. Jeste? Ваши тонут. Da. А это не тонет. Она сверху плавает. Aha. Jasno, jasno. I kak ti tam staneš, brosit, baca i ona voda nosi. По перекату идет, вот где вода бурлит. Aha, I znači jo- gde je buk. Да. И ее отпускают рыбаки. Aha. Не сразу, вы-то сразу. Mi bacamo, И jeste? 50 метров. Da, А здесь 50 метров же не кинешь. da. Ti samo Здесь otpuštaš. Samo 10 метров кинул вот до куста. И потом отпускает, пускает. А она плывет, pliva dole niz плывет vodu. по перекату. Плывет, а потом или так, или вот и- Kada ono plivat, ti Da. moraš trčat i držat štab. Да. Dobro, to je sad njihova alatka, kažem, po nuždi, kako on kaže, i pretpostavljam to tradicionalno ovako sredstvo. Эти-то на дно. Da? На дно. Jeste. А это одна ее, и у вас, как сказать, целый набор всяких Да. разных, там и шевелятся, и все, и... Da, kaže, ima više boja, različitih oblika i tako dalje ide. А это вот одна, как говорится, на все случаи жизни у... To je jedna za život ovde, u ovim krajima. Evo što kažem, to je, pogledajte sad recimo razliku od ove vrhunske mašine, vrhunskog štapa i varalice, koji su, evo, savremena tehnologija dokle je dospela, a odakle se krenulo. Потому что мы такими, ну, не рыбачит здесь никто, ни Володя, ни Леша, ни... Ну, очень редко любитель такой. Samo что- ljubitelji ribolova ovako nabave neki ovakav pribor i onda se bave ribolovom. Inače, oni uopšte nemaju potrebe, niti imaju ovako neke želje. Njima riba prevashodno treba da bi se prehranili, a riba ima u izobilju. Inače, sportski ribolov još nije ovako postao Нет. interesantan. Нет. Нет. Тоже, ну, вы видели, сколько прошли вы? 1 километр. Da? 1 километр, дальше не ходили. И столько много рыб. Da, mi smo samo ovaj 1 kilometar obišli i pecali i videli smo koliko tu ribe ima, a koliko još celim tokom reke. Spasiba, Boris. Pa idemo. Evo kako će to Boris pokazati u praksi. On zabaci rukom, to ste vidjeli, onda otpušta najlon, otpušta toliko koliko mu prostor dozvoljava. Što duže, naravno, to bolje. Povlačenje miša također ide ručno, a onaj čekrk koji ste vidjeli, on služi samo za namotavanje najlona. Sredstvo je, kao što vidite, krajnje jednostavno i poslužilo je, kako kaže Boris. I on je to izgovorio bez kompleksa i ne obazireći se na naše savremene karbonske štapove i mašine sa 5 lagera.
Nama je, međutim, ostalo još samo 24 sata do dolaska helikoptera. I zainatili smo se i odlučili da pokušamo još jednom. Pokušat ćemo na istim mestima, pa i na krajnje netipičnim terenima za tajmena. Bez obzira što smo u ovom viru već probali i nije bilo rezultata, bez obzira što je okrenula i kiša, mi smo u punoj formi i sa maksimalnom koncentracijom. Jer kako? Ribolovac koji prizna poraz ostaje doveka prosečan. Samo onaj koji uz iskustvo ima i upornost, bez obzira na okolnosti, takav postaje majstor. Zato jesu najbolji ribolovci oni koji hvataju ribu onda kada drugi ne mogu. I jedan i drugi član naše ekspedicije, i Saša i Dragan, pokušavaju varalicama, krupnijim. I evo, Saša je bio ovdje priseban, pravovremeno je kontrirao. Posle par sekundi svima je bilo jasno da nije velika, ali bori se za svako poštovanje. Ispostavilo se da je to bilo samo za zagrevanje ekipe i našeg snimatelja. Mladica teška nekih 4 kilograma, ali je pružila pravo zadovoljstvo našem članu ekspedicije Saši. I kad je već tako, on to ume i da ceni. Pravi udarac doživljavamo nekoliko trenutaka kasnije. Dovoljno je velika, dovoljno moćna i jaka da smo evo svi zajedno osjetili njenu snagu. Dragan Čelebić je ipak imao najviše sreće i isto toliko zadovoljstva dok je evo vodio borbu sa njom. Izmerili smo je, bila je teška 12 kilograma. I nju nismo vratili nazad u reku. Nosit ćemo je u Jugoslaviju i preparirat ćemo je. Naša ekspedicija se polako završava. 10 punih dana ostali smo van civilizacije. Živjeli sa prirodom u predelu večnog leda. Kao što ste vidjeli, bio je to poduhvat čistih entuzijasta. Mi smo ribolovci, oni najiskreniji i najodlučniji. Mi smo odabrali Sibir i tu nismo pogrešili. Uslovi kakvi su, takvi su, više nego vojnički i ratnički.
ali izdržao. Živjeli smo u srcu polarne tundre, jeli ribu sibirskih reka i jezera i pili vodu direktno iz reke. Volođa, naš vodič, sve vreme boravka u šumi pronalazio je nova iznenađenja. Naše limene šolje on je oblagao u brezovu koru. Radio je to stručno i vešto. Ovako uvijene šolje bile su od koristi dok smo pili vreo čaj ili kafu. Uopšte taj momak nas je oduševio. Družeći se sa njim upoznali smo ruski narod, narod koji voli, koji poštuje i ceni, a on lično je pokazao toliko sposobnosti i veštine da smo shvatili zašto je i ruski narod nepobediv. Boris Maslovski je bio sjajan kuvar, odličan sagovornik i istinski je želeo da budemo zadovoljni. Cenili smo njegovo majstorstvo, ponekad i zajedno učestvovali u pripremi. Aljoša je bio povučen, nije mnogo pričao, stajao je više po strani i posmatrao. On je zapravo bio naša veza sa svetom. Radio stanicom je držao kontakt sa aviobazom. Bili smo sjajan tim. Nas 11 i 3 Rusa sa kojima smo živjeli kao braća. I nevjerovatno koliko se atmosfera razlikovala zadnjeg dana ekspedicije našeg boravka. Koliko se razlikovala od onog prvog, kada smo bili na ivici razočarenja, što znači da smo se i mi prilagodili Sibiru. Navikli smo se na noći bez mraka, na nagle padove temperature, na šatore i tvrde podloge. Pa i ribolovom smo se na kraju zasitili. I zamislite, posljednja 2 dana niko više nije primećivao insekte, a o njima bi svaki član ekspedicije mogao da ispriča bar za jedan roman. A ako pođete u Sibir, znajte sljedeće. Komaraca ima najviše, ali njih i čujete i vidite. Od njih se lako i odbranite. Sprej ih rastera, komarci, međutim, sa druge strane deluju na vašu psihu i njihov zvuk ostavlja trajne fobije. Komarce možete predvidjeti, ali ove insekte ne. To su maški mušice, sitne kao vinske mušice, ali 2 puta opasnije od komaraca. One ulaze ispod odeće, ispod čarape, ne osjetite kad vas ujede, one sišu krv, ali to neosjetno rade. Međutim, ostavljaju velike podlive praćene s vrabom. Ako vas interesuju posljedice, evo imate priliku. Uzgred da kažem, rane zarastaju tek posle mjesec dana. Uzgred, ovo je moja noga. Što znači biti u Sibiru, u ribolovu, to znači platiti određenu cenu. I jednu i drugu. Ovu drugu. Put košta, 2 puta letite avionom, prvo do Moskve pa do Igarke. Neizbežan je helikopter koji će vas spustiti na obalu jezera ili reke. Plaćate i vodiče, podrazumeva se. Hranu ne nosite, ima je u izobilju. Plaćate, dakle, i cenu divljine. Nemate uslova za higijenu, borite se sa insektima. Najidealnije vreme za odlazak u ovaj deo Sibira je kraj avgusta, tada jeste hladnije, ali manje insekata. I da li je potrebna napomena da se ovakva ekspedicija doživi jednom u životu? Sibir je takav, on vam neće pružiti dobrodošlicu, ali će vam nahraniti dušu za ceo život. Ružno pače za najlepše trofeje. Ekskluzivno proizvodi Grafopromet Čačak. Koristite prednost tradicije. 50 godina štamparije Dimitrije Tucović, Užice. Beko Aqua di Montenegro. Javljamo se sa velike nagrade Meridijana iz Gornjeg Milanovca. Pazite, ovo je nokaut sistem takmičenja i pravila su vrlo jednostavna. M orange juice, M koktel, M jabuka, M max cola, M kafa, M emita. I svi ostali članovi Meridijanovog tima snova nose na sebi brojeve na kuponima.
Zbir od 10 poena kvalifikuje vas za finale. Markice od najmanje 10 poena šaljite na adresu Meridian 32.300 Gornji Milanovac. Izvlačenje nagrada svake poslednje nedelje u mesecu tokom 1997. godine. Imena nagrađenih čućete i videti na ovom programu ili u dnevnoj štampi. Nagrade su Vespa, televizor, videorekorder, muzički stub, bicikl, šporet, frižider, zamrzivač, mikrotalasna pećnica, mikser i poklon paket Meridijana. Svi koji su učestvovali u nagradnoj igri tokom godine učestvovaće i u dodatnom izvlačenju na kraju 1997. godine. Nagrada je jednosoban stan u vlasništvu u Beogradu. I kao što sam rekao na početku, sve je vrlo jednostavno i na plakatu lepo piše Meridijan nudi više. Zvanični predstavnik i distributor Silstara za Jugoslaviju 012 333 031. Vedeta, ukus za još. Vedeta Kosma i Kop junior. Škola za voditelje, spikere, TV i radio programa. Upis u Narodnom univerzitetu Božidar Adžija. Slava pripada najboljima. Navik. Vedeta, ukus za još. Vedeta Kosma i Kop junior. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Ekspedicija ribolovaca ovde ne završava svoj put. Cilj je i dalje Tajmen, sibirska mladica. Krenuli smo u potragu i za njim sada odlazimo u drugi kraj Sibira, na jug. Югани хакудин, тугани ининджин, гиркиё, гиркиё, гуджай, гуджай, гуджае, гиркиё, гиркиё, гуджай, гуджай, гуджае. Hey, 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 гирки, гирки, гиркиё. Hey, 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 гуджай, гуджай, гуджае. Şipiça ikancin, kungakan inengin, girikiyo, girikiyo, gucay, gucay, gucaye, girikiyo, girikiyo, gucay, gucay, gucaye. Hey, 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 giriki, giriki, girikiyo. Hey, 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 gucay, gucay, gucaye. Hindu dunna ikavun, Hindu dunna urunumun, girikiyo, girikiyo, gucay, gucay, gucaye, girikiyo, girikiyo, gucay, gucay, gucaye. Hey, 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 giriki, giriki, girikiyo. Hey, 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 giriki, giriki, girikiyo, gucay, gucay, gucaye.